Ćao, ja sam Anastasija Gavrilova, imam 13 godini i dolazim od Radovića, Republika Makedonija. Učim u Bosno-opštinsko učilište Nikola Karev i sam u 8. odeljenju. Jedno od mojih hobija je crtanjeto. Na jedno parče mala hartija možem da je izrazam mojata misla, mojata kreativnost, fantazija i zamisla. Crtanjeto me ispolnuva i je delan mojato sekojnemije i moj život.